lepo kada ljudi koji žive u tvom gradu ti daju poverenje i daju ti odgovornost i onda nam je zadatak da pravimo dečje vrtiće, da pravimo škole, nastavnici, učitelji, da pravimo dobre puteve, tako da igraonice one koje imate, evo imali ste letos Jakva park, sad ćemo uskoro iduće nedelje ovaj sajam da pustimo, imamo se tamo lepo kuglano, imamo se za vas, baš za vaš uzrast, prelepe tobogane, igraonice lepe, da se družite, da uživate, je to prijateljstvo koje sada stečete međusobno. Izvolite, sine. Ali vi potpajete vašeg predsjednika. Ja, predsjednika 25 godina i dobili smo prijatelje, evo 25 godina zajedno radimo da vi imate bolju budućnost, tako da je on vredan, mali, radi od ujutru do uveče, dobar je, dobar je sportista, bio je najbolji student, tako da želim da vi kad poraste budete dobri kao što je on. Vreme, pa kad bude lepo vreme, imam, ja imam 4 psa. Imam Dobermana, ne znam da znaš kako izgleda, on ima najbolji odnos visine i težine i ako možda se kaže, najelegantnije pas od svih. Moja sestra ima nemačkog špica, moj stari sin ima engleskog buldoga i imamo jednu malu pudlicu. Tako da ima ono što se kaže za sve koje vole i veliki psi, i mali psi i tako dalje. A ja čuvam, imam i papagaje, imam i paune, imam i razne ptice. Tako da, kad bude neko vreme, ja ću zamolim vašu učiteljicu, pa svi zajedno budete moji gosti. Može tako? Da. Ovo, dogovorili smo se. U vašoj školi, sestra Marković, išao sam ja i moja sestra i oba moja sina i moja mama. Moja mama je bila tamo žak generacije. I to je prelepa škola, to je najlepša škola u gradu, zato što je pored veternice. I to je mnogo urađeno, ne nosim kostić. Napravljeni su sportski tereni, hala Partizan, dvorište. Škola izgleda sada prelepo, nova ograda. A vi što to tražite, to je najmanji problem, to možemo da napravimo, jer imamo jednu firmu u Leskovcu koja pravi te klackalice, pa će evo moji stanici to da notiraju, pa čim bude proleće, prođe zima, mi vam postavljamo upravo to što se tražili. Ajmo pređemo sad na ovu stranu. Kako vam se zvala učiteljica? Moja učiteljica je bila Zora, nažalost mlada je umrla, to je od mog prijatelja Sandra Pejčića, koji je odbornik u skupštini mama. Bila je jedna divna žena, divna učiteljica. Doduše, mi smo svi malo čudno pisali, mora da kažem kao da smo znali da budemo doktori, pa doktor ima na razumljiv rukopis. Mi smo promenili 4 učiteljice, jer ili, nažalost, kao ona što je tako završila, ili postala u direktori, pa smo 4 učiteljice promenili i očigledno nas nismo naučili da pišemo baš onako lepo, nego imamo nešto kako pisati, znate, ono što to retko ko razume. Ali učiteljica je bila divna i mnogo smo je voleli. I bila divna žena. Ja, kako se zoveš, Pero? Petra. Petra, ovo je mnogo lepo ime. Ja mislim da će sigurno da budeš ti neka nastavnica ili profesorka. Daj do poklonica. Pa tamo na lagodu ti ste malo, budite pokretni. Ne fiksirate se, pa nemoš da... Ajmo. Ja sam ti lopo sa poštovanjem ljudi. A kao Anana, slada kao i ljud. A kao autobus, kojim idemo na put. A kao Aligata, svoroda se bila, a kao Arbuka u Sinutovatelju. Bravo! Možete da čuvate se do prijavite. U kabinetu čuvamo to. Da, znam. Svaki godine. Evo, prelepo, hvala lepo. Ovde deca nacrtali su koliko vole svoj grad i zašto vole kako se treba. Bravo, bravo. A na donjem, u donjem delu to je normalno. Gdje bi se čuvali neke životinje, a to ne znam i volili da brinu. Mnogo je teško, treba svako dan neko da brine, mi smo planirali na pašne pesmira, napravimo jedan kutak, ali vam čisto da pozorim da vidite žlote koje ja čuvam. 10 km od Leskovca, ali ti imamo jedan mali mini autobus, pa će da odete da vidite samo i fazana, i papagaje, i tako lepe životinje. Dođite, deca, da se sada pričate. Da, da mi se hvala što ste nas pozvali. Ajde, stanite sad uzeti. Ajde, sad i ostala deca. Ajde, sad i ostala deca. Ajde. Pokrenuo se. Ajde. Mogila mi. Mogila mi. Ajde.